moje meni. Žmurkaši. druže. Dobro smo, evo. Kako si ti? Pričaj. Ko da priča? Pa ti. Onako, drvo, onako. Šta ima novo kod vas dvoje? Ništa, evo drvo, pričamo, zezamo se. Malo se tako družimo. Malo se sprdamo tako i s ljudima ostalim i pričamo o nekim dešavanjima i tako. Zezamo se u suštini. To mi je drago da čujem. Moram reći da je Miljana juče bila cool, normalna i danas isto. Juče ste oboje briljirali. Da. Lepo je videti kad me se smejete. Ma da, to je najbolje da se smijemo, da se zezamo. Tebi ne mogu drvo da se ne nasmijem. Kako izgleda vaš odnos sada? To me zanima. Ajde ti pričaj, ajde. Pa izgleda. To mi je jasno. Ali pitam kako. Pa izgleda onako. Ma ne, dobar je odnos, zezamo se tako, sprdamo se malo. A ja ne bih da se zezam i sprdam, ja bih da konkretizujem. Pošto sinoć nisam mogla da izgovorim reč konkretizujem, kod Milana Miloševića u 4:30 počela sam da zamuckujem. 10 reči sam izgovorila i onda sam tek 11. put pogodila, tako da konkretizujem. Dobro, nije baš ni laka riječ da izgovorite. Da, da. Dobro je u suštini, tako, jel ima, čuj mene, jel ima drvo, da kucnem od drvo, samo ovako da ostane i... Kucni u ovo drvo. Super. Nemoj to drvo da mi diraš. Da. Ono je staro 2000 godina. Tako da je sve super. U redu. Odlučio sam da vas nagradim za jučerašnju igru. Kaže drvo, šta si? Koja je nagrada? Jedva čekam da čujem. Ja se plašim da ne vidim, samo se plašim drvence da moja majka nisi će odavde. Neće. Evo, kunem ti se, znaš koliku tremu imam. Ne brini, Miljana. Mama je nagrada na sigurno. Nagrada je nešto drugačija. O, hvala Bogu. Verujem da će ti se dopasti. Ajde da čujemo. U petak uveče. Ti i Zola ćete se preseliti na Rajsko ostrvo. Može, eto. Top. Može. I? Tamo ćete moći da uživate. I da na miru i bez ostalih zadrugara razgovarate o svemu. Eto. Može, drvo, nema šta. Šta je to? Ko da ti javili daleko bilo da ti... Ne, pa kažem, nema šta. Jel ćemo imati alkohola i malo nakosov? Nema, ne treba nam to. Nego normalno tamo, eto, da pričamo i da se zezamo. Može, drvence. Nadam se da ste srećni. Ja sam... I da vas je nagrada obradovala. Ja sam presrećna, drvence, i obradovala me nagrada jer sam to i tražila. Ti, Zola? Isto, ja sam oduševljen i to je to. Nema šta. Oduševljeni smo. Sada je samo pitanje, kako će bebica reagovati na ovu nagradu? Pa ako ne se ključate Rajski vrt, bit će govno po vas stiže uskoro. Kod svojih prijatelja, ili dole, ili ta, ili levo. Jao Bože, nećemo da pričamo. Nećemo govoriti nikom, ako može da se uopšte ne govori za to, jer ako mu kaže ona, onda će biti tu haosa. To je na vama. Nećemo nikom govoriti. Možda će biti pitanje gledalca, pa moram da kažem. Neće biti pitanje gledalca, jer pitanja gledalca su od sinoći, možda nešto od jutros. Nećemo mi njemu ni govoriti, to je to, i nećemo nikom pričati. Evo, pokažeš ti da možeš da ne pričaš. Samo kad pođemo, maknut ćemo. Da. A vi zaključujete Rajski vrt, stavite žicu, struju, sve. U redu, dragi moji.
Hvala drvence puno. Onda od petka uveče uživajte. Važi drvo. U redu drvence, hvala ti puno. Posle nominacije, je li tako? Ma da. Bićete obavešteni kada treba da krenete. U redu drvence, hvala ti puno. Eto. I budite tako veseli uvek. Važi drvo. Ćao. Ćao. Živio još 2000 godina. Još 2100. Vidimo se drvence. Ćao, hvala. Ćuti, ništa ne pričaj. Pravi se lud. Mislim, nema potrebe da se praviš. Ma kakvi? Ma ništa, oduševljen ovo. Pričat ću ti.